Radio Indeks vam predstavlja Uroš Bogdanović od 3 do 6. Imao sam čvrstu želju da svoja potrošačka prava ostvarim do kraja. Hteo sam da gledam utakmicu Italija-Srbija i uživam u novom uspehu našeg fudbala. Do toga, kao što znate, nije došlo i sad hoću svoje pare nazad. Prvo sam pozvao RTS, ali su mi rekli da su uredno potrošili moje pare, a i vaše, boga mi, za prenos pomenute utakmice i da se obratim Italijanima. Ljubazna gospođa sa Rai Internacionale rekla mi je da sam pogrešio adresu, da nadoknadu za pretplatu ponovo tražim od svog javnog servisa. Hteo sam da se našalim sa njom i tražio sam i nešto neobično. Can I ask you personally to send me 10 euros? No, I'm sorry. Želao sam da rešimo stvar bez potezanja i daljeg telefoniranja, ali nije mi bilo dosadno da se borim za svoje pare, pa sam ponovo pozvao RTS-ov pretplatnički servis. Pretplata. Dobar dan, pretplata RTS-a. Jesi, izvolite. Uputili su me posle silnog telefoniranja na vas. Recite o čemu se radi, nije problem. Neću da platim pretplatu za ovaj mesec, to je za prethodni. Dobro. Zato što sam ja platio indirektno prenos utakmice koja je koštao onoliko, ali nisam mogao da gledam utakmicu. Pa, a kako niste mogli da gledate? Pa ja prebacio na RTS video neko divljanje. Pa, mi nismo krivi što su se na utakmici potukli. Jel' tako? Pa, mislim, ja sam teo da gledam fudbal, ne znam ja za tuču ništa. Pa ne znam, to ćete morati da zovete gospodina Tijanića. A možemo mi da se dogovorimo onako ljudski? Za jedan mesec vi meni oprostite pretplatu i ja se ne maltretiram, zovem Tijanić. Pa to ne ide tako. Aha, nego? Ne ide tako, pretplatu morate da plaćate. Bez obzira na program. Bez obzira na sve. A mogu onda nešto da naručim za program? Da naručite? Kako da naručite? Pa lepo, recimo u sredu u 8 uveče da gledam neki pornić. Pa ne znam, to ćete morati da zovete gospodina Tijanića. Dobro. Izgleda da na RTS-u gospodin Tijanić o svemu odlučuje. Kud puklo da puklo. Zovem njega da rešimo ovo kao ljudi. Alo. Dobar dan, gospodin Tijanić. Jest. Ja sam zvao prvu centralu RTS-a, pa su me uputili na radio televiziju Italije, pa sam zvao njih, pa su me vratili na RTS. Pređite na stvar, u poslu sam. Šta vas interesuje? Pa ja bih da dobijem pare nazad od ovomesečne pretplate. Dobro, dogovoreno. Napišite zahtev, da, naravno. A i na koga da uputim? Uputite na RTS Komisija za pretplatu. A ko je rekao vama da zovete mene? Pretplata RTS-a, znači korisnički onaj 544. Napišite molbu za vraćanje pretplate i dobit ćete natrag. I mogu da stavim razlog zato što nisam gledao fudbalsku utakmicu. Tako je, možete i to da stavite. Hvala vam puno, doviđenja. Ajde, doviđenja. Eto, kad je čovjek nečemu uporan, obično uspe. Sad još samo da napišem taj zahtev, ali mislim da je moja stvar rešena. Uvek sve mogu da sredim i mogu da se vadim, rekao mi je Tijanić. Više dobre zabave uz najbolji muzički miks.